Dobar dan, pozdrav za učenike drugog razreda. Danas nastavljamo sa analizom romana Večiti mladoženja Jakova Ignjatovića, a tema ovog drugog časa obrade ovog romana jesu likovi u romanu. Pre svega, osvrnutimo se na glavni lik, to je Šamika Kirić. Dakle, Šamika je pre svega žrtva porodične situacije i društvenih okolnosti. On, takav kakav je, nije postao samo svojim rođenjem, već su tome doprinele društvene okolnosti i socijalni uslovi koji su uticali na to da se on razvije u pravcu osobenjaka, čudaka, čoveka koji nije uspevao da ostvari socijalne kontakte. I u vreme kada priča počinje, Šamika je bio dečak. Bio je lep, pametan, bio je očev miljenik. I roditelji su ga mnogo voleli kao svoje najmlađe dete i smatrali su da treba da završi školu i da bude advokat, odnosno tada se koristio germanizam fiškal. Znači da bude advokat i da studira prava. Bio je predodređen da bude veliki čovek, on je prava završio, ali nije radio svoj posao. On je bio čovek koji se razumeva u modu, u ženske poslove, ženske stvari i kretao se uglavnom u ženskom društvu, savetovao je svoje prijateljice u izboru garderobe, u izboru nakita i to im je nabavljao i sam, pošto je često putovao do Pešte, a smisao njegovog života bio je flert, kavaljerstvo, modiranje, odlazak na balove, ugađanje damama i tome slično. Kod njega su počele da se razvijaju i neke ženske karakterne osobine. On je postao parazit, mekušac sa feminističkim osobinama i tako nije uspevao da zbog toga ostvari emotivni kontakt sa suprotnim polom. On je imao dve ljubavi koje su mogle da se okončaju brakom. Prva je bila naravno najozbiljnija, to je ljubav prema Luizi Polaček. I ta je ljubav bila jaka, ona je trebalo da se realizuje brakom, međutim, isprečila se vera. On je bio pravoslavne vere, ona katoličke, niko od njih nije hteo da odstupi od svoje vere, da promeni veru i taj odnos završio se raskidom. Luiza se udala, a Šamika je u tom trenutku jedini put pokazao odlučnost, hrabrost, snagu. Želeo je da krišom odveze Luizu, ali sticaj okolnosti i njegovo oklevanje to nisu dozvolili. Luiza se udala, Šamika je napuštao grad u potrazi za devojkom, putovao je po svetu, ali se vraćao neobavljena posla. On je mislio na ženitbu, ali se to nikako nije realizovalo. I nakon toga on se zaljubio u jednu devojku koja je bila teško bolesna, neizlečivo bolesna, verovatno od tuberkuloze, zvala se Juca Sokolović. I iako ona nije imala izgleda da ozdravi, on se zaljubio u nju, ali to nije bila ljubav, to je bilo sažaljenje. On je bio rešen da se oženi njom, da bi joj učinio, da bi ona bila srećna. I tu ima romantičarske zanesenosti, sentimentalnosti. Rekli smo da je Jakov Ignjatović prvi realistički pisac u kome se još uvek mešaju odlike romantizma i realizma. I njegova ličnost se tu prosvetljava. Želi da usreći devojku koja je bila na samrti. Tu, dakle, nije bila u pitanju ljubav, već sažaljenje, prijateljstvo, spremnost na žrtvu kako bi se drugome život ulepšao, pa makar na trenutak. Naravno, njena porodica to nije dozvolila, ali su rekli kao, evo, ukoliko želiš možeš da se udaš za njenu sestru koja je bila zdrava, ali Šamika to nije želeo, Juci je podigao spomenik posle smrti, i nastavio je da živi po starom. Bio je stalno u društvu sa devojkama, postao je provodadžija,
Oni su se sve udavale, dok je on do kraja ostao neoženjen. Na kraju će i umreti kao neženja, kao večiti mladoženja i ispratit će ga na večni put njegove nesuđene devojke, njihove kćerke, njihove unuke i napisat će mu na grobu večiti mladoženja, a pisac će zaključiti da to nije postidno. I njegov lik Ignjatović nije gradio jednostrano, on je imao šansu da postane porodičan čovek, da se posveti porodičnom životu i što se tiče ovog prvog ljubavnog slučaja sa Luizom Polaček, ja bih tu obratio pažnju na verske razlike koje su se isprečile. Znači, to je jedna ovako društvena sociološka situacija kada se zbog verskih razlika nije mogao oženiti Luizom. I posle toga sve je bilo još gore, nije više ni pomišljao na ženitbu, osim u slučaju te Juce Sokolović, koja je bila teško bolesna. I znači Šamikin lik je bio uslovljen društvenim okolnostima. U njegovoj prirodi nije bila sudbina da ostao neoženjen, nego je ona bila posledica odnosa u društvu i verske netolerancije. Dakle, Šamika je prikazan objektivno i iako on ispadao smešan, to nije zato što je tako hteo sam pisac, nego zato što je Šamika bio osobenjak, zanesenjak. I taj smeh je boleđiv, a Šamika nije smešan lik. Znači, Šamika nikako nije smešan lik, već je promašena i tragična ličnost koja je žrtva svoje porodice i društvenih okolnosti koje su vladale u njegovo doba. Rekli smo da je roman, završili smo dakle priču o Šamiki Kiriću, o njegovom liku, nastavit ćemo priču o ostalim likovima. Rekli smo da je roman zasnovan na sukobu starog i novog, a pisac je tu potpuno na strani starog. Staro predstavlja otac Sofronije Kirić i njegovi prijatelji Krečar i Čamča. Sofronije Kirić je patrijarhalan čovek koji celu kuću drži u svojim rukama, ceni i poštuje svoju suprugu, međutim, ona njemu povlađuje, ne sme da se suprotstavi ni jednoj njegove odluci i tako dalje. On je čovek starog kova koji misli na posao, na sticanje, ali nije tvrdica. Iako je trgovac, on razume novo vreme, želi da mu sin bude advokat, drugi sin da nastavi njegov posao i u njegovom liku pisac prikazuje stari svet grada Sent Andreje koji je u vreme Jakova Ignjatovića već bio na zalasku. Tada je srpska buržoazija bila u usponu, a njene osobine bile su vrednoća, preduzimljivost, potreba za sticanjem, uvećavanje bogatstva, upornost, snaga, muškost, hrabrost. I, naravno, pisac je bio na strani ovog vremena, koje prikazuje sa simpatijama i poprilično idealizovano. Ispomenut ćemo još samo jednog lika, to je Pera, stari Sofin sin, koji je bio opredeljen za trgovinu. On prema tome nije imao sklonosti niti smisla, bio je dobar po prirodi, te je pomagao i siromasima, ali je bio svojeglav. Preduzimao je neke poslove koje je počinjao i oni su propadali, sebe je dovodio do propasti, po staru se bio opametio, ali je već bilo kasno za sve. I u Perinoj ličnosti je takođe uticaj porodičnih okolnosti i društvene sredine. On je bio prkostan, svojeglav i suprotstavljao se ocu da tek posle njegove smrti, kada je već bilo kasno, shvatio da je pogrešio. Šamika je bio očev miljenik, a Pera nije imao poslovnih mogućnosti. Želeo je recimo da otkupljuje stare bolesne konje, pa da ih hrani i kada tako ozdravele proda po većoj ceni, ali su oni uglavnom umirali,
Kupovao je luk velikim količinama, ali ga nije adekvatno čuvao, pa je on proklijao i tako dalje. Ostali likovi u romanu nisu previše bitni. Ja bih se između ostalih likova usvrnuo na lik Katice, koja je ostala, kao i Šamika, neudata do kraja svog života. Znači, i ona je bila žrtva okolnosti, nije uspevala da se uda, ali njoj nije posvećeno toliko pažnje. Eto, to je ukratko priča o likovima u ovom romanu. Hvala.